Ćao svima, dobrodošli u još jedan Damar podcast. Naša današnja gošća je Dušica Lukić, suosnivačica platforme Jobberty koja funkcioniše kao posrednik između poslodavaca i ljudi koji traže posao. Kao osoba koja ima uvid u povratne informacije od obe strane, idealna je sagovornica za rasvjetljavanje važnosti ključnih termina poput employer branding, headhunting ili culture fit. U razumevanju i postavljanju postulata kompanijske kulture, mnogo raznovrsniju perspektivu daje poznavanje različitih nacionalnih i kontinentalnih kultura. Dušica je životom i radom u evropskim zemljama, Americi i Indiji, sem izlaženja iz svoje zone komfora, naučila da oseti puls tržišta na jedan poseban način. Sem toga, njeni slikoviti opisi mirisa i doživlja Indije, adaptacije na autentične američke države poput Teksasa, odvešće vas, kao i mene, u neki romantičan, nematerijalni svet. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi, a pre nego što počnete da slušate, lajkujte, subscribeujte se i budite sa nama. Dobrodošla, Dušice, u Damar podcast. Hvala ti, Marijana. Kako se danas osjećaš, kakav ti je dan? Ja znam da je to možda malo već isforano pitanje, ali ja stvarno volim da čujem kakav je dan danas. Lepo je, napolje sneg usred aprila u Beogradu. Jako je lepo, jutros je bio malo haos, imali smo neki release na produkciju, pa sam bila malo užurbana, ali sad je nekako sve lepo i usporeno, tako da to mi se baš sviđa. Dobro je da sneg kad padne, iako je pao sada u aprilu, i nekako kao da uspori. Yes. Stvari. Ne znam kako je to moguće, ali kao da se upravo to desi. Samo ne u saobraćaju. U saobraćaju je katastrofa. Yes. I mislim da nas ima prija s vremena vreme malo da usporimo i da ne budemo stalno u nekoj žurbi i stresu i tako dalje. Tako da baš mi je danas lep dan. E pa super, baš mi je drago. Onda, pošto meni je malo čudan, baš sam malo pre rekla, malo čudan dan, a nadam se da se to neće osjetiti kroz razgovor. Pošto si spomenula novi release, možda možemo da krenemo ovaj naš razgovor da tema bude početna Jobberty, odnosno tvoje radno mesto, ali ne samo radno mesto, pretpostavljam da je mnogo više od toga. Jeste, to je mnogo više od toga. Ja sam produkt menadžer u Jobberty, ali takođe i suosnivač. Jedan od četiri suosnivača, tako da je moja uloga tu brojna i to je ono kao različiti šeširi koje nosiš i koje samo smenjuješ. Ali da, Jobberty je jedna jako lepa priča, ja bih rekla, koja je nastala iz naše ideje da prvo želimo da promenimo svet oko sebe, a drugo da želimo da mi kao pojedinci izađemo iz zone komfora i probamo da se razvijemo eksponencijalno, za razliku od možda naše prethodne karijere kad smo bili u korporacijama, gde je taj razvoj više bio linearni, gde su stvari dosta išle sporije, tako da mogu reći da je to stvarno jedna uzbudljiva vožnja na kojoj smo trenutno i vidjet ćemo gde će to da nas odvede. A sad kad si pomenula drugačije karijere, kako bi ti poredila svoju prethodnu karijeru, svoj rad sa ovim što trenutno radiš, odnosno sa pozicijom product manager? Ja sam product manager od početka svoje karijere, tako da tu nema nekih razlika, ali sam pre toga radila u velikim korporacijama kao što je Telekom Srbija u Srbiji, ali sam radila u inostranstvu u kompaniji Texas Instruments, koja je takođe velika korporacija, i nakon tog boravka u inostranstvu sam se vratila u Srbiju i radila sam u jednoj našoj IT firmi u Srbiji, gdje sam potpuno shvatila u stvari ulogu i product ownera i product menadžera, kako to stvarno treba da izgleda, zato što je do tada biti product menadžer u Telekomu je podrazumevalo nešto drugačije. Ja sam poželjela da budem baš u IT industriji i to je stvarno bila prava stvar. Tako da me to potpuno pripremilo na neki način na taj sledeći korak da budem product manager u svojoj firmi. I glavna razlika u tome je što ti možeš da direktno utičeš na sve oko sebe, počeš od proizvoda kao product manager, ali takođe i na kompanijsku kulturu, na ljude sa kojima ćeš raditi, kada ćeš raditi, kako ćeš raditi. To je ono što mi je najviše prija, što mogu da radim onda kada sam produktivna. Ne moram na silu da radim određeno vreme, već se to desi da bude i 2 ujutru kada osetim za neki nalet energije, kreativnosti, koncentracije, i onda sednem i radim. I ta neki vid slobode je nešto što jako prija, ali isto tako i ogromna odgovornost koja ide sa tim. Tako da ja bih svakom preporučila, ali veliki je izlazak iz zone komfora, nije za svakoga, i ne bih želela ni da
ljudi imaju neku lažnu sliku da je to sve tako super. Zapravo je jako puno rada na sebi, da ti si svakog dana bolja verzija sebe, a onda samim tim i tvoj posao i ceo biznis se razvija. Tako da da, ima jako puno izazova. A nekako se stiče baš to što si sad rekla, mnogo rada na sebi, mnogo rada i na svom radnom mjestu ili na bilo kojem projektu na kojem učestvuješ. Koliko, da, nekad u tom kontekstu deluje kao da ljudi koji rade u IT industriji, zbog tih svih kultura o kojima ćemo još više pričati u kompanijama, deluje kao da se više zabavljaju nego da rade. U stvari se u IT industriji, zavisnosti naravno od pozicije, prilično mnogo radi da bi to sve tako izgledalo veselo. Jeste, tako je. ja ne mogu sad da komentarišem, verovatno je drugačije u svakoj kompaniji, ali kod nas je u pitanju jedan mali je tim koji čini development tim u Jobratiju i mi smo većinom svi osnivači, znači od nas četvoro, nas troje smo u development timu, tako da mi zaista dajemo svoj maksimum i zbog toga što smo osnivači, jer znamo koliko će to da znači svima, ali rekla bih i da su možda u tom kreiranju takve slike malo zaslužne kompanije koje su želele da tako i predstave rad u svojim kompanijama, da je to sve tako chill, easy going, ne moramo puno da radimo, a mislim da to sada u ovom trenutku više nije tako i da ne samo u količini rada koji neko radi toku tih 8 sati, već i koliko su to teški, intelektualno teški zadaci za nekoga i izazovi i da stvarno jedan software developer danas je u stanju da kreira stvari koje su, mislim, budućnost našeg čovečanstva, tako da to stvarno ne treba podcenjivati. A da li vam je to nekako i bio motiv kada ste razmišljali da pokrenete Jobrat, ili on kao, mislim ne kao, nego zapravo po meni kako ja doživljavam platformu, spona između poslodavaca i ljudi koji traže posao, a da li vam je to zapravo bio motiv da ljudi imaju realniju sliku o tome? Naša misija svakako jeste da povećamo transparentnost u IT sektoru i još viša misija od toga je da napravimo bolje IT svet. Šta to u stvari znači? Ono što smo mi detektovali kao zajedničko osjećanje te dve grupe koje si ti spomenula jeste to neko dubinsko nerazumevanje ove druge strane i nezadovoljstvo usled toga. Istraživanja su pokazala da se jedan programer u kompaniji zadržava u proseku godinu i po dana, što je jako malo. I to izaziva i frustraciju na strani HR-a, managementa kompanije, koji svaki put mora da prolazi kroz isti proces zapošljavanja nove osobe, onboardinga i tako dalje, a to sve jako puno košta. S druge strane, stiče se utisak da programeri nikad nisu zadovoljni, oni uvek žele nešto više, bolju platu, bolje benefite, veće parking mesto, bazen i tako dalje. I onda neko ko je u poziciji vlasnika kompanije, koji možda nije tehničko lice ili u menadžmentu, pomisli pa dobro, ovi se samo nešto žale, žele se veće plate, mislim šta više hoćeš, dao sam ti sve i tako dalje. I tu postoji taj neki moment da nevoljno dajemo neke povišice, benefite, eto samo zarad nekog mira u kući. A s druge strane imamo programere koji znaju šta znaju, u smislu da ne može svako da napiše taj kod, da je potrebno da imaš neki kliker da to sve razumeš, i koji opet ne razumeju šta tamo ti neki u HR-u ili ti vlasnici kompanije rade, ti u prodaji, čime se oni bave, growth, šta je to, niko ne zna. I kao šta sad oni, šta će nam oni uopšte u firmi? Mislim, ja sam tu napravio taj proizvod, ja sam tu najvažniji, treba da imam sve te uslove. I to je isto okej iz te pozicije, samo što eto, postoji ta neki gap između te dve strane koje smo mi želeli na neki način da smanjimo, odnosno da ih približimo međusobno, i zato smo odlučili da našom platformom postavljamo pitanja programerima koji će zaista pomoći nekome da razume kako je raditi u toj kompaniji, a s druge strane koji će možda i naterati znači, te HR-ove ili vlasnike kompanije i menadžere da malo sagledaju svoju kompaniju iz drugog ugla, da porazmisle da li je zaista benefit poput većeg parking mesta nešto što će napraviti razliku i da li je to ono što će
će zadržati nekoga duže od godinu i po dana u toj kompaniji i da krenu malo da se bave i kompanijskom kulturom i uopšte tom pozicijom programera u kompaniji koji se na kraju dana u nekoj outsourcing kompaniji osjeća kao neki šraf šireg sistema i uopšte ne vidi plodove svog rada. On prosto dobija neke customer requeste i requirements od neke kompanije iz Amerike i kad god bi pomislio da bi nešto moglo bolje, ne treba, tako su tražili, mislim, i prosto gubi neku motivaciju u tom smislu. A to je zapravo primećeno kao nešto što programerima smeta. Oni bi zapravo, mislim, ajde da pričamo generalno, možda ne svima, ali ako imate neke istraživanja na tu temu, ako ste radili. Mislim da kod nas, na Balkanu pre svega, još uvek to nismo negde osvestili. To je u Americi, recimo, već postao glavni trigger za promenu karijere, upravo taj neki purpose i motivacija zašto ti to radiš, koji je smisao tvog posla. I tako je nastao The Great Resignation u Americi, gde su ljudi većinski iz tih FANG kompanija, Google, Amazon i tako dalje, počeli da se prebacuju u startupe, jer u startupima ti si čovek koji svaka linija koda je napisana tvojom rukom. Tako nešto je malo došlo kod nas, ali ljudi to nisu osvestili. Nisu osvestili da je to razlog zašto si ti nezadovoljan. To je posebno primećeno kod seniora, recimo. I ne znam da ste to primetili, da seniori koji imaju super plate, super uslove i ta velika parking mesta i tako dalje, onda ih pitate, oni kažu, jao, samo bih volio da kupim neku njivu blizu Beograda, da sadim neki paradajz ili nešto. A zašto je to tako? To je prosto jedna direktna metafora. Oni žele da vide plodove tog rada, da su zalivali taj paradajz, da je on na kraju rodio i tako dalje. I ja mislim da je to sjajno da zapravo shvatimo da nije stvar velikih plata, nije stvar tih benefita, već svako treba negde da prepozna šta je ono što ga drajvuje i šta je ono što ga čini zaista srećnim što tu radi i mislim da će biti dovoljna razlika samo da učinimo da se oni zapitaju šta je to nešto i svako ima svoj odgovor na to pitanje, tako da mislim da to nije glavni razlog, ali je jedan od razloga, što se pošto to i ne pitamo, već radimo po nekom automatizmu i ideš na posao, imaš dobru platu, šta ćeš više i to je to. Ali dosta se, tu se menja perspektiva, jer nekada je bilo nekada je bilo dovoljno samo, mislim, daj samo da imaš posao, da nešto radiš, da ti je to plaćeno, da ti stigne plate, da ti stigne vreme i da dobiješ svakog meseca. Znači, a sad pričamo o nekim momentima, da li, jako mi simpatično što spominješ ta parking mesta, to je zapravo odlična metafora, dokle to može da ode sa uslovima, ali zapravo s druge strane, zašto da ne? Ako je to tržište, pominjali smo i u ranijim razgovorima ovde u podcastu, koliko zapravo tržište diktira takav tempo i programeri, developeri, bilo ko je u IT-u zapravo može da postavlja takve uslove. Da, zato što smo bili u toj situaciji da je bila ogromna potražnja za software developerima i kako da vam kažem, ja bi se tako postavila ako već imaš da biraš, pa onda ću i da izaberem sve te neke najbolje stvari za sebe. Ali mislim da se to takođe menja. I sad u 2023. godini, kako je nastala ova kriza i sva ova događanja u svetu koja su došla i kod nas, mislim da će najveći neki talas realnosti udariti upravo generacije koje sada izlaze na tržište rada, koje nisu to iskusile, te je dobro biti da je ogromna bila potražnja, da su čak ljudi se prekvalifikovali u roku od par meseci, dobijali velike plate, za realno ne toliko puno posla koji radiš, znači postoje mnogo zahtevnija i fizički teže neka zanimanja koja možeš da radiš za te iste pare, tako da je to je jedna promjena koju ćemo videti sad u 2023. da se to vraća na ono vreme pre toga, da sad te pare već neće biti tako lako zaraditi i da to sve nije tako šarena laža kao što nam se činilo i mislim da će to teško pasti ovim novim generacijama koje su samo slušale priče o svemu tome, a sada kad vide da to zaista baš i nije tako, da će se to malo promeniti. Pa sigurno, mislim i to je pitanje isto šta će raditi te buduće generacije, ali dobro, nećemo da budemo depresivni. Isto se tako promenio način, to si ti više puta pominjala u svojim gostovanjima i u svojim intervjuima, da nije uopšte više cilj u momentu kada tražimo posao. Promenilo se jer nekad smo samo mi tražili posao, a sada ljudi nas... Da, kompanije otimaju o programerima i to je tako. I to je polako počelo sada da ide i u druge sfere i druge industrije.
industrije. IT mm-hmm. industrija je uvek industrija koja je vodeća, odnosno ona je role model svim ostalim mm-hmm. industrijama, tako da se to sve polako spušta i na ostale. I upravo to je i diktiralo taj moment da su programeri u poziciji da mogu da biraju. Otuda je i nastala naša ideja za kreiranjem platforme, gde će oni imati mesto gde mogu da se informišu o svakoj toj kompaniji koja ih kontaktira, i to bude po nekoliko puta mesečno, mm-hmm. da prosto dobiju informacije kako je zaista raditi u toj kompaniji. Ne moraš svuda imati prijatelje koji tamo radi, imaš džoberti koji će ti sve reći, i onda možeš da odlučiš da li je to kompanija za koju misliš da je prava za tebe. Mm-hmm. Tako da to se jeste promenilo. Mislim da u buduće da će se taj način traženja posla dodatno promeniti, u smislu da više nećemo, mislim kao iz ugla HR, više nećemo birati programere po stavkama CV-a, po njihovim profilima na LinkedInu, šta si završio, koje skill set imaš i tako dalje, već da ćemo ih nekako birati po tome koliko su snalažljivi, koliko se dobro snalaze u određenim mm-hmm. situacijama i ulogama, jer sada sa pojavom veštačke inteligencije i raznim nekim sada tehnološkim revolucijama koje se dešavaju, promenit će se i uloga programera. Neće više izgledati jedan radni dan tako kako izgleda, i bit će potrebno malo da se izađe iz zone komfora, u smislu da će biti važna tvoja reputacija kao programera, ne samo u okviru te kompanije, već da treba da gradiš negde svoj lični brand mm-hmm. na mrežama kao što su LinkedIn i ostalima, i da si ti zapravo mnogo više od tih svojih stavki u CV-u, tako da će to negde najteže pasti pojedincima koji, mislim, za koje je svakako to veliki izlazak iz zone komfora. Znači, više nećeš samo graditi svoju reputaciju unutar firme, već moraš da se boriš i van te firme da se dokažeš da bi te neko uočio i zaposlio sutra u svojoj kompaniji. A koliko misliš da će sad ovako to biti naporno? Mislim, sad zamišljam samo osobu jednu, bilo koju osobu koja samo želi da radi. Znači, jeste, uopšte ih ne interesuje nikakav branding, jer to je opet i lični branding i pozicioniranje društvenim mrežama. To je isto nešto posebno kojim apsolutno ne moraju svi da se bave. Jeste. Ima ljudi koji su odabrali da se samo time bave. A sad stvarno se čini kao da je upravo to što ti kažeš. Kako će ljudi, mislim, kako će. Ali da, koliko iskreno, je to naporno? Mislim da se potpuno razumemo, i ja to radim mm-hmm. zbog svog posla, i to je jedna prosto administrativna stvar koju mm-hmm. ti radiš svakog dana, sat vremena radiš to. Mislim, nije tu stvar nikakvog sada lažnog predstavljanja ili učenja kurseva o marketingu i prodaji, ali to znači da moramo izaći iz zone komfora. Mm-hmm. Ljudi koji su introverti, teško će im padati takva slika, ali će to biti neminovnost, i to je nešto što trendovi kazuju da ćemo ići u tom smeru. Ja lično mislim, recimo, jako su zanimljive pozicije koje su trenutno prisutne uglavnom u Americi, a to je taj developers advocate. To su osobe koje su zadužene za komuniciranje sa developerima, koji su i sami developeri, ali su dosta komunikativni, ekstroverti mm-hmm. su, i imaju tih skillova koji su, recimo, za marketing i sales dosta dobri. I to su, recimo, role koje se pojavljuju, dakle, da iako znaš da programiraš, ti to više ne radiš, već komuniciraš sa drugim developerima, recimo kompanijama koje su software as a service, recimo, oni mm-hmm. su zaduženi, umjesto nekog customer care-a, oni zapravo komuniciraju sa tim svojim korisnicima, tako da to je, recimo, jako zanimljivo. Ali nisam sigurna koliko bi danas programera u Srbiji moglo da se stavi u takvu ulogu. I upravo sam to htjela da kažem, znam za dosta primjera ovako, mislim, privatno, koliko ljudi koji rade, koji su inženjeri, prosto, na primjer, ne žele čak ni da napreduju. Znači, sasvim im je dovoljno, što ja to toliko poštujem. To je legitimno, znači, naravno. I uopšte neće, ne zanima ih nikakav team lead, ne zanimaju ih sastanci, to znam da dosta, neću da kažem svi, zato što nije apsolutno mm-hmm. istina, ali da dosta često su ljudi u fazonu, dajte mi samo da uradim svoj task za taj dan, nemojte da me maltretirate, da idem na sastank i da komuniciram, a čini se kao da eto, mislim, zapravo mi je zato super ta rola, da postoji neko ko će da to radi umjesto njih, jer prosto ne moraju to svi da rade. Pa jest, mislim, ne kažem, verovatno i dalje, ukoliko imaš taj
tu viziju i to želiš, možeš i dalje tako da funkcionišeš, ali prosto će ti biti verovatno teže da te neko uoči, da na lakši način promeniš kompaniju i tako. Mislim, to je sve stvar ličnog izbora. Tako je. Ali jeste. I naravno i te tranzicije programer u team lead ili engineering manager nisu lake i kod nas je to još uvek, rekla bih, neregulisano u okviru kompanija. Recimo u inostranstvu je jako čest slučaj da takvim osobama se dodeli coach koji će da ih pripremi za tu tranziciju i ta tranzicija kreće mnogo pre zvaničnog prelaska u tu rolu. Takođe dobijaš svog mentora koji je to prošao, koji može da ti kaže kako to zaista izgleda. Kod nas to nije slučaj, nego sutra samo ti daju, više ne programiraš i onda ljudima to stvarno bude šok da se eto, da se nađe tako i ulaz. Jeste. A koja je, šta ćemo sa ovom kategorijom culture fit? To je onako, zvuči kao nešto što smo uzeli sa zapada, to zloglašenog zapada i preuzeli i sada se primenjuje već dosta dugo. Ta kategorija je veoma bitna kada se i pri intervjuima i kada se traži posao. Kako bi ti mogla da možda objasniš šta zapravo znači taj culture fit? Kada je neko culture fit za neko? Vrlo prosto ću to objasniti, iako to nije uvek lako za identifikovati, a to je da se tvoj sistem vrednosti slaže sa sistemom vrednosti kompanije u koju želiš da dođeš. Najčešće kompanijska kultura, mislim, to je nešto što nije opipljivo i što nije tako lako da ti neko prenese kako izgleda i zato mi imamo tu sekciju na Jobertiju gde to možeš da pročitaš, ali ono što ja mislim da najviše kompanije tu greše, iako je to neki model koji smo mi preuzeli možda iz inostranstva, kompanije definitivno imaju neku kompanijsku kulturu, ali se često trude da je prikažu malo boljom ili drugačijom nego što ona jeste, što mislim da je pogrešno. Prosto svak, kao što čovek ima neki svoj karakter, tako i kompanija ima neki svoj karakter i prosto on je takav, on ne može da se zamaskira, ne može da se, mislim, vi možete da se lažno predstavljate, ali već prvog dana će neko uočiti da to nije kao što je rečeno. Najčešće je upravo ta kompanijska kultura nešto što će zadržati nekog u kompaniji i to ćete često čuti ljude da opisuju kao jako mi je dobar tim, jako dobro mi je struktura ljudi u firmi, management se prema meni dobro ponaša. To su stvari koje karakterišu culture fit. Odnosno, kompanijska kultura je nešto što će na nas kao osobu uticati na emotivnoj ravni. Tako da vi, ako se osjećate emotivno ispunjeno na poslu, to znači da ste vi u okruženju koje vas na neki način podržava, odnosno vaš sistem vrednosti. Tako da to je nešto što ja mislim da svaki pojedinac treba da osjeća na svakom radnom mestu, ne samo u IT industriji, ali u IT industriji naravno imamo najviše i prostora za tako nešto jer su i budžeti mnogo veći i ljudi su osvešćeni da je to važno i takvi su uslovi da možemo sve da pružimo nekome, ali ću isto tako reći da kompanijska kultura nije samo fancy kancelarija, to nije samo broj team buildinga koji ćete sprovesti, to je takođe i kako dajete otkaze, kako radite onboarding, kako se ponašate prema svojim zaposlenima, kako im saopštavate važne vesti, kako se ponašate kada trebaju i loše vesti da se saopšte. I ja bih posavetovala da je uvek biti transparentan najbolji put. Najbolji put je potpuno otvoreno reći. To u današnje vreme nije tako lako, zato što lideri koji su potpuno otvoreni mogu biti shvaćeni kao neki mekušci koji su slabi, koji nisu jaki lideri, ali ta otvorenost gradi neko poverenje i iskrenost između kompanije i zaposlenih i gradi tu kompanijsku kulturu, a s druge strane, ukoliko ste apsolutno zatvoreni i tako glumite neku čvrstoću i da ste vi neki jak karakter, to takođe nije dobro jer onda nemate tu otvorenost ka zaposlenima, tako da nešto, to se sad čak i stručno zove, ta selektivna ranjivost kod menadžera će biti krucijalna, gde treba da balansiraš kada ćeš malo više pokazati i emocije, ljudskost i informacija i tako dalje, nasuprot situacije kada treba da ih zadržiš za sebe. To je trenutno najveći izazov kako da balansiraš između toga. Ali što se tiče kompanijske kulture, mislim da ona apsolutno treba da bude u centru svega što radite, da ona treba da bude nosilac naše employer branding strategije kao neke IT kompanije i da treba da je promovišemo na svim mogućim kanalima kao takvu kakva jeste, bez ikakvog uvijanja
u neki roze papir i tako dalje, već zaista onako kako jeste. A koliko se puta i da li se uopšte dešavalo da vi primetite nesklad između, na platformi recimo konkretno, nesklad između toga kako se sama kompanija predstavlja i utisaka od prosto ljudi koji su ostavili komentare, koji su tamo radili ili bili intervjuisani ili slično? Mislim, to često postoji kao slučaj, odnosno da kompanija sebe vidi na neki način na koji zaposleni nju ne vide. I to je potpuno ok, to je potpuno legitimno. Najbolje su naravno one kompanije koje su u toj nekoj sinergiji, jel? I to je, koje se mečuju, i to je dobar jako znak. Ali mislim da je to i posledica toga što jako dugo nismo znali šta znači employer branding i to je bila buzzword već jako dugo godina i sad negde tek kompanije shvataju stvari. I ono što ja često ističem, imamo taj employer branding na našim profil kompanije, na našoj platformi i ja uvek se trudim da čak i malo kao konsultantski nastupimo i da kažemo prosto kompanijama da ono što je njima važno, znači u kandidatima, da to treba da se nađe kao glavna stvar. Tako da vi ukoliko ste kao kompanija i sad vi stavite na prvo mesto video vaše kancelarije i slike sa team buildinga, mislim to je sve super, sad neće neko gledati koliko se ljudi smeju na tim slikama pa odlučiti da su ti ljudi srećni u toj kompaniji ili nisu, ali ukoliko ste vi kompanija koja je jako važna, recimo, aspekt osobe koji žele da zaposle, da je ona jako sklona, recimo, učenju novih tehnologija, projektima koji su jako inovativni i tako dalje, onda su to stvari o kojima treba da pričate i koje treba da stavite u fokus, jer ono što vi emitujete kao važno vama, ljudi kojima je to isto važno će prepoznati i oni će doći kod vas na razgovor za posao i već će vas odabrati. Dakle, ono što možda nije jasno je da kada vi posetite Jobberty kao platformu i onda se prijavite na posao preko Jobberty kod te kompanije, ta osoba je vas već izabrala. Baš tako kakve jeste. Znači, znamo, napisali su ljudi u reviewima da je loše to, da ovo nije tačno, da ovo, ali nakon što smo to pročitali, dakle, mi prihvatamo kompaniju tako kakva jeste, zato što je nama važno, recimo, da postoje ti projekti koji su inovativni, da ja mogu nešto da naučim, a to je i kompaniji važno i onda su mi napravili taj takozvani perfect match. I to je isto zabluda. Ne postoji kompanija koja je najbolja, koja ima sve petice u svemu. Znači, to ne postoji, to je, mislim, kao utopija. Tako da i kompanije toga treba da se malo manu tih razmišljanja da tome teže, već treba da stave u fokus ono što je njima važno. Ljudi komentarišu, ljudi pričaju međusobno i bez platforma kao što je Jobberty, dakle to je nešto što je ono, word of mouth uvek postoji i to će uvek uticati na jedan employer brand te kompanije, ali ja bih rekla da je Jobberty samo još jedan kanal i tu ljudi razmenjuju iskustva, ona mogu biti pozitivna, negativna, iznenadit ćete se, većina bi vjerojatno pomislila da će sad tu biti jako nekih negativnih stvari, naprotiv, više je tih nekih pozitivnih komentara nego negativnih i mislim da je to dobro. Dokle god postoji taj neki otvoreni dijalog i dokle god postoji prostor gde možeš da kažeš šta misliš, da je to uvek dobro i da to pomaže kompanijama da vide gde treba da i šta treba da unaprede da budu još bolji. To sigurno ukoliko se posvete tom sadržaju na pravi način, a ukoliko ih sujeta, ne mora biti sujeta, ali može jednostavno da im kvari biznis model. I često je i neznanje. Na tim pozicijama su osobe koje ne znaju, nisu to radile ranije. Mislim, to je mlada još uvek i pozicija. Danas imate te employer branding specialiste koje nismo imali do pre 2 godine. Mislim, tako da svega tu ima. Nekada je i namjerno, nekada je i slučajno, ali uvek se prepozna taj neki nesklad ukoliko kompanija želi sebe bolje da predstavi ili je već predstavila sebe na neki način, a onda vidimo revjue koji su loši. Od toga ne možete pobeći, dakle, kad tad sve se to sazna. Ono što je super stvar na Jobbertyu, mi imamo taj feedback zajednice, odnosno drugi korisnici mogu da kažu da li je zaista tako u toj kompaniji ili nije i onda se to uvek negde prepozna. Ono što bih ja također savjetovala kompanijama, što kompanije ne rade, to je da treba da odgovaraju na te utiske. Vi imate mogućnost da odgovorite na svaki utisak. Ja bih iskreno odgovarala i na pozitivne i na negativne, posebno na one negativne, zato što je to prilika za vas da se čuje vaš stav i vaša neka slika, a ljudi to ne koriste, nego eto, prosto kriju se iza nekih komentara. To nije tačno i eto, to će ostati na tome, ali možete da odgovorite. Mislim,
Tako da nekada vrlo često iz samog odgovora kompanije neko mm-hmm. donese neki zaključak ili promeni stav o tom utisku. I to je nešto što je recimo u inostranstvu česta praksa, da ljudi apsolutno na svaki review će odgovoriti. Kod nas je to jako retko. Jako malo kompanije odgovara na utiske kompanije. Ako mislim da nije čak ni dovoljno da se ostavi komentar, mislim sigurno nije dovoljno, to nije tačno, jer time zapravo, to je nekako možda čak i detinjast odgovor, vrlo, vrlo plitak, gde ljudi mogu samo suprotno da pomisli da zapravo jeste tačno. A tim obrazloženjima mislim da se možda ta kultura kod nas razvija, da ljudi više cene to priznavanje grešaka. Možda bi mnogo bolji utisak bio kad bi neko rekao hvala što ste primetili, tad se desilo to i to, zato smo bili takvi i takvi, i da se odreaguje na neki prijateljski način, tako kažem. Mislim, može da se nađe ta najbolja neka struktura odgovora, da se uvijek prvo zahvališ nekome na feedbacku, mm-hmm. a onda, kao što si rekla, mislim, iako smo pogrešili, skroz je korektno i da prihvatimo da smo pogrešili. Nama se desilo, recimo i na Jobertiju dešavaju se neke greške koje su nama promakle, da nama korisnici jave, ovo ste pogrešili, ispravite, mi uvek se zahvalimo i kažemo hvala, mislim da te to nisi primetio, mi ne bi ni znali jer je to prošlo kroz nas. Tako isto i ovde, ako se nešto desilo i zaposleni nije se osjećao slobodno da nekome kaže u lice da mu se to ne dopada ili da je to uticalo na njega na neki način, a onda ode na platformu poput Jobertija gde će to javno reći, pa se onda kao svi iznenadimo nešto, mm-hmm. mislim da uvek te neke čak i negativne, ne mogu reći negativne, prosto stvari koje nam neko skrene pažnju samo, kojih nismo bili svesni, da uvek treba da cenimo i mm-hmm. da su to prilike za dalji razvoj, da za dalje neko unapređenje situacije, atmosfere i tako dalje. A da se to možda uvek ne shvata tako. Da, ali definitivno odlično, naročito čak i kada sam ja gledala, prosto prolazila kroz Jobert i prosto čitala sam komentare za različite firme, naravno dok sam se pripremala za ovaj razgovor ne tražim drugi posao, ali je uglavnom su bili, dosta su bili konstruktivni komentari i čini mi se da dosta seniora, da su to nekako seniori i juniori, da su to ljudi koji su najviše prisutni na Jobertu. Da li mi je utisak vara ili... Jeste. Tačno je, otprilike juniori su tu uglavnom da bi tražili posao, pa su zato prisutni. Jeste, seniori uglavnom žele da podele svoje iskustvo, što je jako lepo. I jeste naša ideja bila da kada dođeš na Jobert i da ostaviš utisak, ne radiš to da bi prosto nekome naudio imidžu kompanije, njenoj mm-hmm. reputaciji i tako dalje, već da bi pomogao drugom kolegi koji razmišlja da tu dođe. Prosto ako mu ti kažeš, ovako i ovako, evo ja ti kažem iz prve ruke, pretpostavka je da jedni drugima više verujemo nego Facebook stranici kompanije ili web sajtu i tim nekim zvaničnim prezentacijama gde je uvek sve nešto lepo, svi smo nasmijani mm-hmm. i tako dalje. Tako da jeste, svi su prisutni, mislim da je cijela IT zajednica na Jobertu u Srbiji, tako da mislim da je to jedna pozitivna i lepa priča gde mi pokušavamo i tim tačnim pitanjima koje pitamo da ne ostavljamo prostora za neke tračeve, za neke stvari koje nas se ne tiču i da su to uvek informacije koje nekome donose neku vrednost, a ne samo pojedinačni slučajevi neki koji su samo toj osobi značajni i nikom više, i onda je to, iako, mislim, postoji takvi komentari, nema tu ništa loše, već samo se trudimo da uvek skrenemo pažnju ljudima da to treba da bude neki cilj ostavljanja utiska. Da budu relevantni komentari koji ne znači samo ljudima da se negde istresu ili da pohvale nekog, nego da može da bude relevantno i nekom drugom. Jeste. A kada smo pominjale sad kroz razgovor različite kulture, mm-hmm. ti si neko koja ima priliku dosta da studira i da radi u različitim zemljama Evrope i
i sveta. Pa bih sada voljela da, mi kažeš, odnosno možda kao kad bi, možda u stvari ovako, da kažeš gde si studirala i gde si radila, pa malo da pričamo, da prođemo kroz, te kulture, zato što mislim da je to definitivno nešto što, daje, širinu i što je tebi sigurno, ako ne, onako svesno i u malom mozgu bilo dok si, radila na svemu kasnije, naročito na Jobertiju, dok si radila. Jeste, pa evo, ja sam završila elektrotehnički fakultet u Beogradu i u toku svojih master studija sam shvatila da želim da iskusim i kako je to učiti, studirati i raditi u drugim zemljama. Mislim da je jako važno da kada kreiramo neku sliku o sebi, u smislu da sam ja dobar student, dobro je da, taj neki benchmark radimo i sa studentima u drugim zemljama i da možda ukoliko posežemo za nekim znanjima, ne fokusiramo se samo na ono što nam je tu blizu dostupno, već da ukoliko nešto zaista želimo, budemo spremni i da odemo negde drugde da, dobijemo ta saznanja. Vodeći se time, ja sam otišla toku svojih master studija na studentsku razmenu u Indiju i u Tursku. U Indiji sam bila na MIT-u, ali to je skraćenica od Manipal Institute of Technology. To je jedno jako malo mesto na jugu Indije i najveće životno iskustvo ikada. I tu sam radila na jednom projektu na njihovom univerzitetu koji mi je jako značio da prosto vrlo iznenađena vidim da u Indiji se ljudi bave jako naprednim stvarima, iako možda žive u nekim uslovima koji nisu reprezentativni, nisu ni blizu onima u kojima mi živimo. Onda sam otišla 6 meseci u Tursku na Middle East Technical University u Ankari, gde recimo se u samom gradu uopšte ne priča engleski, što je jako zanimljivo jer Ankara nije turistički grad kao što je recimo Istanbul, pa sam morala da naučim i turski da bih mogla da, živim tamo i da svakodnevno funkcionišem. Tamo sam radila na jednom divnom projektu iz computer vision oblasti koji je potpuno pomerio neke moja prosto viđenja tehnologije kao takve. I ja sam tu dobila ogroman poriv da uđem u nešto se zove doktorske studije i da se u tom nekom smislu dalje bavim naukom. Tako da sam se vratila u Srbiju i započela svoj doktorat opet u Beogradu na elektrotehničkom fakultetu. I tada sam počela da radim. Prvo u Telekomu Srbija i nakon toga, kao što sam rekla, u Texas Instrumentsu i taj posao u Texas Instrumentsu me je zapravo odveo od Češke do Nemačke i Amerike i imala sam, znači, baš u Texasu priliku da radim u njihovom headquarteru, tako da je to bilo onako baš jedno značajno iskustvo, zato što mislim da nije uvek čest slučaj da možete negde diskusiti američku kulturu kao takvu, jer obično svi odemo u New York ili negde gde je nam je zanimljivo onako turistički, gde je, rekla bih, ne postoji kultura američka kao takva, za razliku od Teksasa gde su tu već 2-3 generacije ljudi koji žive u Americi i koji znaju za Srbiju, Jugoslaviju, Tita i tako dalje. Da, tako da je to onako baš meni bilo jedno baš veliko iskustvo i radeći u Americi je nešto što je na mene ostavilo veliki trag i kasnije po povratku u Srbiju. A kako ti je, bilo u, Teksasu? To mi je baš interesant, zato što, da, specifična je, to si, odlično rekla, jeste totalna istina. Uglavnom se ili ide na zapadnu obalu, ili se ide u New York i to je otprilike to, a to su prilično evropeizovane zemlje, odnosno države u, Americi, ali Teksas je baš onako autentičan. Ja moram da kažem da Texas Instruments, kompanija koja je jako i prvo poznata, drugo, koja je profesionalno svemu što radi, i ja sam imala čak 2 kursa pripreme pre i pre odlaska tamo, a potom i kad sam došla tamo, koji su bili iz tog nekog mog kao kulturološka priprema. Ja pre toga nikad nisam bila u Americi i onda sam razmišljala kakva je to zemlja za koju ti treba kulturološka priprema da odeš. Mislim, otišla sam u Indiju bez ikakve kulturološke pripreme, doživjela sam strašan šok, ali kao šta će sad ovde da me sačeka. I to je bilo divno zato što sam na tom kursu saznala šta je ono što smem nekoga da pitam, bilo na poslu ili van posla, šta su opšte prihvaćena, da kažem, pitanja, da sme da se priča o politici, veri, koliko zarađuješ i tako dalje. Do toga kako da se oblačim za posao. Znači, vrlo jasne smernice o tome da
sako i suknje ili pantalone moraju biti isti boje, za razliku od nas Evropljana koji volimo uvek da smo nešto upečatljivi, da to nikad nije ništa složeno po bojama i šarama. Znači potpuno onako da kažem neupadljivo, vrlo onako za mene monotono i naravno o tome šta se na neki način očekuje od mene dok sam tamo. A onda kad smo otišli tamo, onda opet malo drugačije viđenje stvari jer već si stigao, šta su nam onda oni dalje tamo rekli, pa sad o nekim pravilima vožnje, do raznih zakona o nošenju oružja i tako dalje, dakle zaista jedna dobra priprema. I mogu reći da je meni jako koristilo, jer je to nešto što će vam skratiti taj onboarding proces, ali ne u smislu posla koji obavljate, već kako ćete se na najlakši i najbrži način povezati sa kolegama i kako da komunicirate s njima tako da se na najbrži način ostvari ta neka saradnja koja je potrebna. Tako da sam ja vrlo zahvalna na tome i mislim da svaka kompanija, a to je vrlo danas i prisutno, koja ima kancelarije u nekoliko zemalja, treba da ima takve neke kurseve jer je vrlo često da vas pošalju sada, ako imate kompaniju koja je na Islandu, da ćete otići sada službeno na Island i da ćete sarađivati sa tim ljudima. Mislim da je jako važno da te kompanije razmisle o uvođenju takvih nekih priprema i kurseva ukoliko treba da sarađujemo sa drugačijim kulturama, da nas pripreme u tom smislu. Tako da moj posao u Americi je bio sjajan i to je ono što mi danas apsolutno primenjujemo u Jobertyu, a to je da smo mi result oriented i driven, znači niko mene tamo nije proveravao iako imam radno vreme, dakle ne postoji mikromanagement u smislu da si stvarno došao tada, da si zakasnio 15 minuta ili nisi. Mi imamo ciljeve, imamo rokove, ukoliko ispunjavaš te neke business goals, potpuno je u redu da radiš u pidžami, da radiš odakle hoćeš, noću, danju i to je nešto se meni mnogo dopalo jer dozvoljava da ti budeš ono što jesi, da radiš u vreme kada tebi najviše odgovara i da ti samo isporučuješ te ciljeve koje su potrebni i to je ono što mi danas radimo u Jobertyu. Dakle, mi imamo apsolutno fleksibilno radno vreme, naši zaposleni niko ne proverava, znači kad su oni tu i koliko rade i ljudi to je uvek prvo iznenađenje ljudi koji radi kod nas kada krenu u nekim prvim radnim danima, da im je neverovatno da kao niko me nije pozvao ceo dan da vidi da li ja radim i gde sam ja i moj šef i tako dalje, jer to nije čest slučaj danas u Srbiji da možete tako, ali ja mislim da je to neophodno, dati ljudima slobodu i dati im odgovornost i čak dati im priliku da pogreše, to je isto nešto što treba da negujemo, da je potpuno u redu da pogrešiš i da učiš iz tih grešaka i svi smo ljudi, svi grešimo, tako da je to još jedna stvar koju naši zaposleni cene, a koju sam ja negdje iskusila kada sam bila u Americi. Ono što mi je bilo zanimljivo je da sam ja tamo i prolazila razne kurseve dok sam bila tamo u smislu kako napisati dobar mail, asertivne komunikacije, prezentacijske veštine, kako da setuješ voice mail koji mi ovde nažalost ne koristimo i onda sam ja negde sve te stvari, te dobre prakse zapravo u svojoj glavi negde čuvala i skladištila i to je ono kako se ja ponašam i dan danas. Dakle, mene nijedna kompanija u Srbiji nije sad učila sve te stvari, ja sam na svoju inicijativu pohađala neke kurseve iz prezentacijskih recimo nekih veština ili recimo išla sam neki kurs opštine za preduzetništvo i tako, znači tražila sam ta neka saznanja, ali je to nešto što me niko nije naučio, sem Texas Instruments-a i njihovih kurseva, a drugo što na fakultetima nas ne uče. Dakle, ja kao neko ko je završio tehnički fakultet, to je ono što nama nedostaje nasuprot nekoga ko je završio MIT u Americi, gde ljudi izlaze potpuno spremni da svojim startupom osvoje ceo svet. Ovde ne osjećate taj empowerment, zato što niste imali priliku, niko vas nije naučio ni čak kako se daje taj neki pitch ka investitorima, niti kako da svoju ideju formiraš, niti šta sad treba da radiš. Tako da je to negde najveći izazov i rekla bih najveća kočnica nekome da uđe u preduzetničke vode ko je završio recimo matematički, elektrotehnički fakultet i tako. Mislim da si to spominjala isto ti, a i dosta, ja sad ne mogu da se setim tačno, ali nije ni važno na koga mislim, ali dosta se to čuje, dosta ljudi koji se bave preduzetništvom ili koji imaju, koji su prosto u biznisu nekom, tvrde da bi o biznisu i preduzetništvu trebalo mnogo ranije da se uči.
čak u vrtićima, osnovnim školama, ali da zapravo kod nas ljudi tek kad dođu na fakultet ili eventualno možda krajem srednje škole, ali zapravo na fakultetu, možda tek zagrebu tu oblast. A kako može da se očekuje onda da kad iđu s fakulteta da mogu da budu spremni na nešto? Pa ja mislim da čak i startup skener pokazao da je veliki broj osnivača startupa u Srbiji upravo sa nekih društvenih nauka. Da. A mislim da je to šteta, jer onda te ljude sa tehničkih fakulteta uzimate da vam budu izvršioci nekog posla, da napišu neki kod, da naprave neki proizvod, da vi ćete dalje to da vodite, gde za razliku od fakulteta u Americi, gde su ljudi koji upravo su jako inteligentni i jako tehnički pismeni, obučavaju se da razmišljaju na drugi način i da razmišljaju o tome zapravo kako ja mogu da monetizujem taj svoj kod, kako da ga prodam, koja je moja ciljna grupa i tako dalje. Sve su to neki kursevi koje mi nemamo. Ja lično sam iskustvo o vođenju jednog startupa dobila od ekosistema u smislu raznih programa akceleracije koje smo prošli, mentoringa i tako dalje. Tako da nije lako, mislim, prepušten si negde sebi da naučiš te stvari, a verujem da bi ljudi drugačije razmišljali pri samoj odluci o svom budućem zanimanju kada bi možda takve neke veštine savladali ranije i onda bi možda se probali u nečemu drugom, a ne samo ono što su studirali, ili da ne budu toliko ograničeni, da moraju samo ili mogu samo to da rade što su učili na fakultetu. Tako da to jeste Ali i često je to neformalno obrazovanje zapravo dosta mnogo ključno. Važnije. Naročito kod nas, ako uzmemo sad u obzir da možda je, tako se bar često govori, da su Amerikanci, odnosno da je tamo više vlada neka individualistička kultura, da više rade na sebi i da su možda tako isto i naučeni, za razliku od recimo Indije možda, ja opet moram da kažem, nisam nažalost bila, ali sam dosta slušala o ljudima koji su bili u Indiji. Ti si upravo rekla to što je većina ljudi rekla, kulturološki šok kad dođete tamo. Šta te je tamo najviše, znači sad je to je neka, rekao mi je prijatelj, kao da sam došla na Mars. Tako mi je rekao da se osjeća, pošto je on isto tamo dosta vremena. Pravo, da li si ti osjećala u Indiji kao da si na Marsu? Nisam, ali sam se osjećala da sam u nekoj tosnom drugoj dimenziji. I to iskustvo koje sam ja imala u Indiji je ispunilo nečih 50 godina života. Znači, to je toliko jedno bogatstvo koje sam dobila da bih svakome preporučila. Ja sam stvarno tu jako pristrasna, mislim da svi treba da idemo u Indiju. A pogotovo da idemo, znači, bez nekih turističkih agencija, već na ovako neko putovanje kao što sam ja bila. Moje putovanje nije bilo svakodnevno putovanje, zato što pri samom dolasku u Indiju, to je bio moj prvi dolazak u Indiju, i prvo samostalno putovanje tako daleko da ja ne znam nikoga, mene samo očekuje neki fakultet da ja dođem. Meni se avion za malo nije srušio pri sletanju u Mumbai, i to je bio prvi neki šok od svega toga. To je bila jedna agonija koja je trajala 30 sati leta umesto, ne znam, nekih 6-7. A šta se dešava? Je li bio kvar na avion? Ne, to je nešto što smo posle saznali da je česta pojava. Nije bila sezona monsuna, iako dole kao je sezona monsuna, to stvarno bude ovako kritično. Međutim, bili su jaki vetrovi i to je čest slučaj da pilot proceni da zbog tih bočnih vetrova, položaja aviona, dužine piste, preglednosti i tako dalje, da se odluči da prosto nije bezbedno da se sleti. Međutim, za mene je to bio šok, jer smo bili na metar od zemlje sa spuštenim točkićima i mi smo samo uzleteli. I da sad ne dužim priču, ali priča je jako dugačka, mi smo onda otišli u jednom potpuno nepoznatom pravcu, 3 sata, letimo na nekom drugom smeru, a niko nas ne obaveštava gde mi idemo, da sam ja onda pomislila da smo možda kidnapovani ili šta se tu dešava. Da bi mi onda sleteli u New Delhi, koji je stvarno daleko, pa nam nisu dozvolili da izađemo iz aviona, pa smo se vratili. Stvarno je to bila jedna ovako velika agonija, bila je oluja tu noć i
pilot je tako procenio. Međutim, ja sam tu propustila let. U tom momentu nije moglo da se kupi connected flight do Manipala, odnosno do mesta koje se zove Mangalore. I tako je tada, mislim da je tad bio JAT, nije mogao da napravi taj lokalni let. Tako da sam ja tu izgubila tu kartu i nakon tog šoka, znači provela sam noć u Mumbaju, ali prethodno me je kidnapovao rikša driver koji je trebao da me doveze do terminala drugog. On je mene odveo po gradu. Sve se lepo tu završilo, ali hoću da kažem, to su neke situacije životne koje niste sanjali da ćete se naći, koje nikad ne očekuješ i iz kojih nekako shvatiš koliko si jak, koliko možeš da budeš pribran. I to nije uticalo, da vam kažem iskreno, na celu moju sliku o Indiji, gde su te situacije vrlo česte, da kada dođu turisti, oni gledaju na svaki neki način kako mogu nekoga da prevare ili da uzmu više novca nego što je zaista tako. Zato što svo ostalo neko iskustvo nakon toga koje sam ja imala je toliko obogatilo sve u meni i ceo moj život da je to prosto jedan događaj koji ću ja sad sa osmehom pričati svojim unucima jednog dana. Ono što me Indija naučila, odnosno šta sam negde uzela od Indije, to je moja definicija lepote, važnost, odnosno nevažnost materijalnih stvari i jako mi je drago da se to desilo u tom periodu mog života i mislim da je jako važno da dok ste mladi, trudite se da što više upoznate sebe, svako to putovanje, pogotovo mislim, mi odemo tako turistički na 7-10 dana, odeš na more, nije to baš uvek tako. Mm-hmm. Kad odeš negde sam, daleko, gde nema nikoga s kim možeš da popričaš, da se požališ na svom jeziku, to dovodi do neke samospoznaje, do toga da shvatiš koje su tvoje vrednosti, koliko si jak, koliko možeš da podneseš neke situacije, i ja ću večno biti zahvalna na tom iskustvu, zato što ja posle toga više nisam bila isti čovek. Mm-hmm. Onda sam bila Indika u Srbiji i onda mi je trebalo tu vremena malo da se naviknem, ali zaista to je nešto što ja nosim u srcu i što prosto mislim da je jako važno da svi mi probamo da sebe upoznamo iz nekih različitih perspektiva, uglova, situacije, okolnosti. I ono što danas bih rekla dugujem Indiji u svom nekom odnosu i ka zaposlenima i ka poslu i ka životu generalno, jeste ta otvorenost i ono open mind ka svim mogućim znači situacijama, odnosima, ljudima, poslovnim izazovima. Dakle, nikada trudim se da nemam neke predrasude, da ne donosim preuranjeno neke zaključke, već svemu pristupam tako otvoreno da sam spremna da čak i iz nekih negativnih stvari može da se rodi nešto jako pozitivno. Sve vreme te slušam, a odzvanja mi u glavi da se promenila tvoja definicija lepote. Ne pamti da sam nešto lepše čula. A kako misliš da ti se promenila definicija lepote? Ja sam recimo otišla u Indiju, spariš cipele, torbicu, pa sad sve tako, našminkamo se, neutralne svi znamo da, mi kako žene se mi sređujemo i tako, nakit i tako dalje. U Indiji žene lepo ukoliko stavi cvet u kosu, ukoliko uplete neku kiku, nema nikakve šminke, ona miriše prirodno sa tim cvećem i meni je to nešto što sam potpuno shvatila koliko je to nevažno i nebitno. Mm-hmm. I koje marke nosimo i koja kola vozimo. Mislim, ta neka produhovljenost koja postoji je nešto što je neobjašnjivo, mislim, kako da kažem. Tako da je meni to donekle mm-hmm. zaista promenilo u vremenu kada ja imam recimo 20 i nešto godina, gde sa svi, ta neki prvi auto koji ćemo da vozimo i tako dalje, meni se ta slika potpuno promenila i danas moje shvatanje novca nije takvo da ja sada gledam sa tim novcem, odnosno kako ću ja sada nešto materijalno da steknem, već kako ću sebi da popravim kvalitet života, kako ću moći više da putujem, mm-hmm. da budem više sa svojom porodicom i tako. Tako da
to su neke to stvari, odnosno neke vrednosti koje sam ja usvojila baš u Indiji toliko boja, toliko mirisa, toliko ekstrema na svakom mm-hmm. koraku je stvarno nešto što meni nekad recimo nedostaje recimo u Americi gde, mm-hmm. gde tako dela neko bezlično. To me nekako dosta osvestilo da i mi u Srbiji i donekle otuda i moj povratak u Srbiju, mm-hmm. da iako negde pomislimo da nešto na oko je bolje, lepše, ne znam, više su zgrade, ti oblakoderi i tako dalje, nije to poenta, nije to srž života i suština i ja sam se vratila u Srbiju i ne znam da li ću do kraja života živjeti u Srbiji, ali shvatiš negde da i ono što mi nosimo i naša kultura i naše nasleđe da je to nešto što se ne sreće tako često mm-hmm. i to svakako te obogati kao čoveka da shvatiš da i ono što je kod nas može biti dobro i da je moguće napraviti uspešne priče iz Srbije. Pa, definitivno. Naročito jer sada, nažalost, ja ne mogu da osetim trenutno taj miris iz Indije, ali mogu da izgooglam, mogu da pogledam gomilu dokumentaraca i mogu danas sutra da odem, jer to uopšte nije. Da. Mnogo su, da ne pričam samo kao u materijalnom smislu pristupačine, nego prosto razvoj tehnologije doveo do toga da mi za par sati možemo da budemo na drugom kraju sveta, što je fascinantno da se sad setimo kako se putovalo brodovima, mesecima od tačke A do tačke B, sada može da se ode, ali s druge strane, i ako ne odeš negde, možeš da se, to neće ništa zameniti, ali možeš da prikupljaš informacije dosta putem interneta, putem razgovora i na taj način možeš da unapređuješ svoja razmišljanja. A da ne napominjem koliko je taj put negde zapravo. Pa važan. Da, taj put, metaforički proces kroz koji mm-hmm. prolaziš neke transformacije je nešto što je zapravo suština, a ne toliko ta sama destinacija do koje ćemo mm-hmm. stići. Ali mislim da na neki način sam to pokušala da adresiram sa tom rečenicom, ta upravo otvorenost ka svemu tome. Ukoliko si ti otvoren ka tim novim iskustvima, novim znanjima, novim odnosima, novim... mislim da je to nešto što svako treba da teži, sve dok smo mi onako zatvoreni i samo gledaš ispred sebe, da to nije pravi put, barem iz mog ugla. I stvarno se pokazalo da ta neka moja saradnja sa raznim kulturama, raznim ljudima, ljudima koji su najbolji u svom poslu, ljudi koji su prošli različite edukacije, imali svoje različite iskustva, sam shvatila koliko je važno imati upravo u jednom timu različite perspektive mm-hmm. i ti multidisciplinari timovi koji su zaista u stanju da kreiraju neverovatne stvari. I negdje ja mislim da je to osnova za stvaranje inovacije. Ukoliko nemate ljude koji su prošli različite stvari, različito misle, različitog su pola, kako god, znači sve je to ono što je važno da bi mi mogli da kreiramo nove ideje. I da razmišljamo drugačije. Yes. A da li ti je sad... moje neko mišljenje je tako, mada svakog dana ga menjam, zašto bi nosim negde putovala, ali sam razmišljala kada sam se ja vratila iz Amerike, doduše ja sam bila na studentskom putovanju, tako da možda ne može da se meri sa ovakvim bivstovanjem u Americi, ali ja sam uvek rekla kad se vratila što da idem u Ameriku ponovo, ima toliko zemalja u svetu, neću da idem ponovo. A koja je tebi, gde bi ti volala sledeće da putuješ? Gde bi volala da iskusiš, molim te popi se. da, vola bih da odim u Južnu Ameriku, to mm-hmm. je nešto što mi je ostalo ovako neprežaljeno, i vola bih da naučim da surfujem na Baliju, to mi je druga želja, ali jednog dana ideja je stvarno neki put oko sveta, to bih stvarno volela da uradim. Mislim da ne postoji sada kao zemlja ili kontinent koji nešto favorizujem, ali ja sam inače puno i prošla zemalja, mislim da je to sad neki 40-ak, možda malo mm-hmm. više. Stvarno svaka zemlja i svako iskustvo će napraviti razliku i mislim da je to nešto što obogati čoveka u svakom pogledu, mislim. I mislim da bi sve pare ovog sveta dala samo na putovanje. Razumijem te skroz.
Htjela sam još da te pitam i možda bismo mogli ovim pitanjem da privedemo naš razgovor kraju, ako je tebi tako okej. Neću da pravim stereotipe u ovim pitanjima i da te postavljam ta klasična pitanja kako ti je bilo kao žena, jer mislim da to već prevaziđemo, da treba da se bavimo samo time kako možemo da unapredimo put žena i uopšte put mladih ljudi ili ljudi koji su na početku svoje karijere. S obzirom na, da li bi ti mogla da izdvojiš neke prepreke koje su postojale na tvom razvojnom putu i životnom putu? I šta je ono gde bi se ti najviše trudila kao individua da unaprediš društveni kontekst ili uopšte pripomogneš nekome u njihovom putu? Ja nisam imala prepreke samo zato što sam žena. Mislim da sam imala prepreke koji svako ko se odluči za neki svoj put ima, i neki muškarac. Tako da ne mislim da sam imala. Ali mislim da je o mom uspehu danas jako puno je doprinelo situacije da u mojem bliskom okruženju žene su bile takve. Odnosno da moja sestra, moja mama, moje tetke, moja baba, znači to su žene koje su prosto menjale svoja okruženja na bolji način i imale tu jačinu i svesnost da mogu da promene stvari. Tako da meni nije iznenađenje da sam ja danas ovde da jesam i mislim da taj neki osjećaj da mogu da uradim šta god želim je upravo zahvaljujući tome. I zato stvarno hvala svim tim divnim ženama oko mene. Međutim, baš zbog toga što ne možeš biti nešto što ne možeš da vidiš, mislim da je to najveća lekcija koju sam izvukla, a to je da je potrebno te uzore prikazati mladim osobama mnogo ranije, jer nisu imali svi sreću da odrastaju u okruženju kako sam ja odrastala. Tako da je to negde najveća promena koju bih voljela da vidim u budućnosti i na koju ja pokušavam da utičem svojim primerom, da neke priče o uspešnim ženama, nevezano od poslova industrije kojima se bave, treba da približimo mladim ljudima. Kao što imamo influencere u raznim nekim sferama, zašto ne bismo imali influencere i na ovim poljima koje su jako važna? Tako da to je nešto bih voljela više da je prisutno i mogu da kažem slobodno da ja vidim kao najveći problem u Srbiji taj moment da žene se ne usuđuju, da one imaju neke porive ili neke želje, ideje, velike snove, mi svi sanjamo velike snove, ali se retko ko usudi da ih ostvari, a pogotovo žene, zato što mislim da i kroz naše kulturološko nasljeđe i celu istoriju i pozicija žene ranije u društvu, ne odlučujemo se tako lako na rizike, na neke situacije gde istupamo iz nekih očekivanja, okruženja itd. I volela bih eto da se žene malo više osnaže da naprave taj korak. Pa makar i da ne uspeju u toj nekoj nameri, mnogo je važna ta inicijativa i taj impuls da zaista kreneš i probaš da ispuniš taj san. Tako da... I hrabrost, rekla bih. Hrabrost, svakako. A mislim da svaki put kad smo hrabri, da negde univerzum nas nagradi nečim na tom putu, baš zato što smo se usudili. Da, kao da otključamo još jedan nivo. Jeste, tako mislim. Baš tako. Hvala ti što si ti meni otključala mirise, neću prestati razmišljam u Indiji danima, verovatno, i hvala ti mnogo na insightu u IT tržište za početak, a naročito u ovom posljednjem segmentu razgovora da smo pomenule žene i osnaživane žena, mislim da je to nešto najbolje što smo mogli da uradimo i hvala ti mnogo. Hvala tebi puno na ovom divnom razgovoru. Nema na čemu.